Jel fino? Da. Koliko je fino od 1 do 10? 10. Oh. 100. Bravo. Danas mi je jako fin, jako dobar dan. Danas mi je super dan zato što smo u školi radili voćnu salatu i nisam očekivala da će biti tako zabavno. Dobar tek. Danas sam se jako iznenadila, jučer zapravo isto. Zato jer nisam znala da u moj vrtu baka i deda imaju sibirski limun. Jako sam se iznenadila ovo. Ovo je bilo jako fino. Ovo je najbolji dan ikada na cijelom svijetu u školi. Zato što jedemo voćne salate i Anika me jako iznenadila zato što su njezini deda i baka imali sibirski limun koji je napravio ovo da je ukusno i sve je jednostavno zakon dobar tek. Meni je danas jako dobar dan u školi zato što nisam očekivala da ćemo jesti voćnu salatu. I dobar dan. Nisam očekivala da će ovo biti ovako dobro i prefino je. I ovo je nešto super. Da tek. Dobar!